Dobar dan i hvala vam puno što ste pristali da malo porazgovarate sa nama za naš kanal. Naš gost danas, za one koji ne znaju, je gospodin Tomislav Crnogorac, glavni odgovorni urednik i jedan od osnivača najpoznatijeg i kultnog radija Radio Srbone. Gospodine Tomislave, hvala puno što ste s one strane žice, da tako kažem, i dobro nam došli. Blagodarim na ovu uvodu, ovako negde neočekivano, ali opet hvala, pomaže Bog, brate moj. Bog pomogao da vi čite. Dešava nam se Bela crkva, dešava nam se Bogovađa, i to su samo ona mesta za koja znamo, a priča se da se dešava svašta i na drugim mestima. Moje pitanje je sledeće, kratak komentar samo vezano za te događaje, jer vidim da nekako i dalje to prolazi ispod radara, da li to treba tako, ne treba, šta je vaše mišljenje? Pa, ajde, ok, na pitanju, kažem negde zatečen, jer ne znam na što konkretno se misli, ako se misli na ove napade... Napadi, apsolutno, napadi. Pa ovako, mislim, sledeće. Mislim da prvo ti domovi, to su ti regrutni centri za te ISIL-ove vojnike po Srbiji treba da budu zatvoreni u roku od odma. Mislim da sve to što je pristiglo iz Afganistana i Bog te pitao, dakle, pod nekim izgovorom su to neke izbeglice iz Sirije, mislim da je više svima jasno, ovdje i vrapci znaju po Srbiji ovo što je preostalo, što nije pomijelo ovdje od ovih otrova kojima nas prskaju. Znaju da tu nema nikakve veze sa nekim jadnicima koji eto trbuhom za kruhom su krenuli ili beže od nekih ratnih operacija. Za ono prilike negde pouzdano može da se tvrdi da bar jedno 20 ili 30% njih su učestvovali u ratnim operacijama u Siriji i to zna se na čijoj strani. Na strani onoga koji ih je napravio. Isto ono što su radili u Siriji, ja mislim da oni nikakav problem ne bi imali da rade ni po Srbiji. Ovo što mi vidimo, to neko teranje, ovo što naterali ovu službenicu, već kako se zove ta žena, mučena, koja ne znam i zašto radi tamo, to je tek ništa, to je tek onako neka najava nečega što nam tek sledi. Ja pozvao bi sve slušalce i gledalce da se prisete, pošto mi jednostavno toliko smo zatrpani s tim informacijama koje stižu svakodnevno, više ne možemo da se posvetimo jednoj temi, jer ovde su loše vesti, bukvalno kao dobar dan. Ta žena pod broj 1, ne znam da li uopšte ima odnos neki prema svemu tome, jer da je pravoslavni vernik, pod broj 1 ne bi ni radila tamo, jer to nije nikakva ono misionarska priča, gde su ti kao centri napravljeni da se pomaže nekome. Ja ne znam da li oni imaju tamo časovi srpskoga, ne znam da li oni tamo uče srpsku istoriju i spremaju se polako da uđu, da budu integrisani u ovo društvo. Ako to ne rade, ne znam šta rade. Pa nešto ne vidim i da imaju neke motike i da ono tipa treniraju kopanje zemlje, pa da će da ih zaposlenu u PKB-u koji će da drže kao neki šeici. Tako da je sve to onako suludo jedna priča u Srbiji gde ni Srbi nemaju posao, pogotovo sad posle ove korone. Posto ove najezde, ovog ludila. Tako da, pustite vi nevidljive neprijatelje, imam i dosta tih vidljivih neprijatelja, ja mislim svi kao nešto pravimo da ih ne prepoznajemo i kao da ne znamo i da ne vidimo. A u stvari vidimo. Samo dolazi polako vreme. Mislim, ja sam onako negde optimističan kad je u pitanju buduće Srbije i sve su ovo te neke, kako da ih nazovem, manifestacije zla koje mi ovde živimo već od 45. godine bez ikakvih nekih promjena na bolje. Bile su neke delimične, tu i tamo se desi neki izlet da se mi opet vratimo sebi, svetosavlju, našoj tradiciji, našoj istoriji, našoj kulturi, ali mi od ovih kulturnih dekontaminatora više ne možemo da živimo i tome moramo da stanemo na kraju. To je izvor problema. Ako mi dozvoliš samo. Samo izvolite. Vidi, tamo negde posle onog Drezdenskog kongresa, moram da se vratim tamo. Tražim ključ problema, razmišljao sam o ovom.
Tada su predstavili kao jadnici bili Hrvati i Albanci. Ja pričam o nečemu što je bilo pre nekih 150 godina. Pa i manje. Pa eto i manje. Oni su bili jadni i postali su neki zli Srbi koji su ih ugrožavali. Evo vidimo na što je to došlo, dok smo došli sa tim. Onda su bili ovdje različiti pokušaji, jer mi od tog marksizma, tog kulturnog marksizma ne možemo da živimo više ovdje i mi moramo jednostavno da zabranimo više i tu ideologiju i uopšte bilo nekakav pomen i petokrake i bilo čega što ima veze sa komunizmom. Jer ti imaš od tih jadnih Hrvata i Albanaca, smo došli do u nekom trenutku, ajde da kažemo 2000. godine, do ono jadnih žena koje muževi prebijaju, pa onda do jadnih cigana, pa onda do jadnih ovih onih, i svi su jadni, samo eto nikako Srbi da budu jadni. I stalno mi to nešto kao ispašto, me sad su jadni migranti. Jer eto oni su jadni, otišli odande. Šta me briga što su oni otišli odande? Kakve veze ti i ja ili bilo ko ovdje u Srbiji ima s onim šta se dešava u Afganistanu, u Pakistanu ili bilo gde u tim zemljama? Apsolutno nikakve. Tako da mislim da krajnje vreme da mi tražimo, mislim od koga da tražimo. Mi sami moramo da se izborimo, ne mi od koga da tražimo. Znači, došlo je vreme da se okrenemo samo sebi, jer bez sebe i nema nama drugih do nas samih, da tako gledamo. Tako je, samo moramo da se samo organizujemo, nije to ni prvi put u našoj istoriji da moramo da se samo organizujemo kada nas napadaju neprijatelji. Sam organizovao se naš narod i dole na Kosovu kad su ga napadali, sam organizovao se naš narod u nezavisnoj državi Hrvatskoj. I sam organizovao se naš narod pod turskom okupacijom. Nije nas niko organizovao. Ali postoju ljudi koji vode tu organizaciju, tako da na nama je samo da prepoznamo te ljude, da uđemo te organizacije koje imaju vrlo jasne, jasne programe, pa to su ne Evropska unija, ne NATO pakt i uopšte, ne uopšte te kulturne vrednosti, takozvane kulturne vrednosti takozvanog zapada. Hvala vam puno, gospodine Tomislave, ovo je bilo, kako da kažem, vrlo poučno i moram da priznam vrlo konkretno i konačno da je neko konkretno ponudio rješenje. Obično do sada se vrtimo u krug i nekako paušalno i pomalo se priča iste priče. A recite mi, uvijek ste u pravu i tu se slažemo. Sad, da li je moguće, ja tu uvijek postavim pitanje gledajući ljudi oko nas, da li možemo prvo da se izborimo sa tom nevidljivom bubom, pa onda da se okrenemo nekako sa tim vidljivim neprijateljima, jer ovo nije u Bogovađi se završilo, Bogu hvala, bez žrtava, ali jednostavno u Beloj crkvi onaj momak izboden, 22 uboda izboden i zgreben. Napadi se, negde vidimo da su sve češći, imaju na obodima zemlje, znači na tim pograničnim mestima ima stacioniranih, znači tim mestima stacioniranih tih migranata koji polako preuzimaju ta sela, pošto niko ih ne zaustavlja, znači useljavaju se u kuće, prazni kuće u Srbiji, bar ima Bogu hvala dosta. Priča se o tome, znate i sami da država, otprilike, plan je da dosta tih useljenih praznih kuće koje su po Srbiji da se da migrantima, što je samo nenormalno samo po sebi, da tako kažem. Šta će oni, dobro, ajde, pazi ovako, po broj jedan, kuće su prazne, dobro, ti si malo apel, rato, jedan mali lapsus, Bogu hvala, ali nije Bogu hvala, to je zahvaljujući ovoj politici koja je Evropske unije nema alternativu i sve, ništa nema alternativu osim ovo što Srbija, niko da kaže da Srbija nema alternativu, jer mi imamo ovdje etničko čišćenje na delu već tipa dve decenije, tri decenije i svakakvih tih gluposti koji su nam dolazili sa te strane neoliberalne i samo tome trebamo kažemo kraj. Sela jesu prazna. Ali šta ćemo da radimo sa našim Srbima koji žive po celome svetu? Šta ćemo sa njima da radimo danas, sutra, pošto i oni ostali bez posla?
Šta ćemo ako oni požele da se vrate nazad? Šta ćemo mi njima da ponudimo? Šta kažemo, izvinite, mi imamo sad migrante, ne možemo u vama da se posvetimo. Mislim, to je sve onako jedna rabota zla, tako da mi ne treba da ne pristanemo na to. I naravno su sela prazna, zašto je izašlo etičko čišćenje. Masa ljudi otišla trbuhom za kruhom, jer su im ili hlebom, zato što su im pozatvoreni svi ti kombinati, evo i PKB je zatvoren, ne znam da li je radio na Subudička tamo mlekara i ti kombinati tamo, u Zrenjaninu za nepričom, to je već davno razvaljeno, znači nama je celokupna ta prehrambena industrija uništena. I kako ti da pričaš sa poljoprivrednicima i sa selom, kada nemaš više svoju proizvodnju? Jer ono, ovde uvoznički lobi hara, te bande i dalje haraju, i mi nema šta da pričamo, mi moramo da idemo u promenu sistema. Jer promenom sistema sve te pojedinačne priče se rešavaju. I zaštita reka, i zaštita, kako se zove, naših rudnih bogatstva, šuma, svega, dece i tako dalje. Tako iste priče i sa nevidljivim neprijateljem. Pa gde su naši instituti? Pa nema ih. Koji su se bavili time? Pa nema ih. Gde su naši stručnjaci? Gde ima fakultet medicinski? Nema ih. Svi ćute, svi su se prodali. Svi ćute, plaše se za svoje penzije, čekaju svoje penzije, čekaju svoje plate, imaju oni neke račune da plate, prodali su se. I postali su kolaboracionisti. Svi redom. Ali Bogu hvala, sad ja kažem Bogu hvala. Nikada Srbiji neće manjkati ljudi koji će dići svoj glas, koji će se okupiti, koji će se boriti za slobodu. Tako da tu nemam nikakav problem sa tim. I Bogu hvala pa da živimo ovdje. I što sam se rodio kod Srbije. Samo poruka da se čuva Srbija. Mi moramo da čuvamo ovu decu našu. Mi imamo divnu omladinu, imamo divnu decu. To su naša srpska deca. Mi moramo sve to da sačuvamo, da čuvamo za neku budućnost Srbije. I da ne dozvolimo ovima što šetaju Kartijeove i ne znam već kakve one satove, one lančuge, narukvice. Ono kad pogledamo one ministarke, svaka na sebi ima 1.000.000 evra. A mi ono decu lečimo SMS porukama. Pa mislim, dokle ljudi. Znači više to nema, više to više nema priče. Mi treba da obustimo svaki dijalog sa ovom vladajućim ekipom. Oni su izdali Srbiju, tačka.